Rekli su mi, sve dolazi onda kada prestanemo čekati. I vozovi, i ljudi. Nisam im verovala. Čekala sam, kao kišni april koji čeka proleće. Nisam brojala ni dane, ni godine. Brojala sam zvezde i oblake. Nisam željela biti poput njih. Svoj svet nosila sam u očima. U njemu sam čekanje učila. Rekli su mi, čekati je kao češljenje na vetar. Oni koji dolaze, doći će bez čekanja. Nisu me razumeli. Ne čekam samo ja. To večnost u meni čeka. U meni su ceste i mostovi, putokazi i vrata srca. Sa mnom i nebo čeka i 2 prozora s pogledom na nadu. Sa mnom su tišine i utehe i ruke za zagrlje raširene.